Tadašnje ministarstvo za telekomunikacije je gajilo odlične veze sa internet zajednicom. Ta praksa se nastavila i nakon rekonstrukcije vlade. Danas smo održali jedan tweet-up sličan onom kakav smo imali SNS sa našom internet zajednicom, odnosno sa twitterašima i blogerima, s tim što smo ovaj put imali novi element, to je tweet wall, koji stoji u mojoj kancelariji, a kako bismo imali tu direktnu komunikaciju pre svega sa internet entuzijastima, odnosno sa internet zajednicom. Ono što smo počeli SNS da radimo dalo je vrlo dobre rezultate, stvorilo je jedan novi aktivizam koji ja mislim da je izuzetno bitan za svaki sektor, a za naš sektor apsolutno neizostavan, kako bi se napravio pomak u razvoju samog sektora koji traži i razvoj regulative. Ono što mi očekujemo kao neku povratnu informaciju, odnosno kao jednu novu dinamiku u našem sektoru, jeste inicijativa onih koji su zainteresovani da se nečim bave, da nam kažu šta je to što su im problemi, šta je to što su im prepreke, šta je to što su im izazovi i šta je to što bi oni videli kao pomoć i podršku u sebi i svojoj aktivnosti. To je usko gledano u našem sektoru. Generalno, ja mislim da je neophodno da se naši građani i svi stakeholderi, svi učesnici aktiviraju. Da kažu šta je to što bi želeli, da jasno definišu svoje interese i da se na taj način popravi kvalitet donošenja odluka u izvršnoj vlasti.